Dobro večer, selektore. Pričali smo i po utakmici sa Islandom, bilo je tu je li ostale neke nedoumice vezano za povrijeđene igrače i slične stvari. Da li imate možda iskristalisanu situaciju nakon večerašnjeg treninga ili tek čekate večerašnji, konkretno mislim na Džiku i na ostale? Vidjeli smo Kalašinac da nije tu. Da li ima još neke promjene? Ostali su svi zdravi. To je vlastnije jedina. Kalašinca već znate da se vrati unazad, a za jedina Džiku doktor će pokušati se na treningu današnjem da vidi njegovu situaciju i poslije treninga ćemo znati može li ili ne može. Čo se tika... Ne znam da li znate, ali reprezentacija Bosne i Hercegovine nikada nije otvorila kvalifikacije za evropsko prvenstvo sa dvije pobjede. U slučaju da ovog puta to učinimo, to bi zaista bila velika stvar, jer bi jednom od glavnih konkurenata pobjegli već na 5 bodova nakon drugog kola, ali nekako svi ovi rezultati Slovačke u zadnje vrijeme nekako ne idu u skladu sa kvalitetom. Kada se pogleda roster, to je jedna zaista vrlo dobra reprezentacija sačinjena ipak od igrača koji igraju u velikim europskim klubovima. Koliko su uspjeli prostudirati momčad Slovačke, jeste li spremni na sve njihove varijante i zamisli? Mnogo je bolje i mnogo je lakše kad otvorimo jedno takmičenje sa pobjedom. Je mnogo jednodušije, a lepše je kad otvorimo jedan suboj vitjastvom. Lakše se radi, lakše je pripremati utakmicu koja dolazi. Lakše se s tim pracuje, a lakše se pripravuje nasledujući zapas. Međutim, mi objektivno vam govorim, iako sutra da pobjedimo, mi nismo realizovali ono što svi žele, da idemo na evropsko prvenstvo, ima još 8 utakmica. Avšak objektivně, jak se na to pozrieme, ak aj zajtra vyhráme, tak to neznamená, že ideme automaticky na evropský šampionát. Máme pred sebou ešte 8 zápasov. My Bosanci jsme poznáti po euforii, po jedné pobede, nemůže nás ni džembo džet ufet, a kad izgubimo kontra, prema tome, treba ostati lucidan oko situacije i izbjeći tu euforiju i nema razloga za euforiju, a poslije utakmice ćemo vidjeti koji rezultat odgovara. Naravno da bi volili pobijediti, a sad zavisi to i od protivnika. Selekcija Slovačke je jako kvalitetna ekipa. Na druge strane si mislim že výber Slovenska ma veľmi dobre mužstvo. I rezultat koji su napravili sa Luksemburgom mislim da uopšte nije negativan, jer se radi o jednoj ekipi koja je možda favorit među 2-3 favorita za, među 2-3 ekipe za drugo mjesto. Vlastne ten zápas proti Luksemburgu nemôžeme vnímať negatívne, i keď samozrejme slovenská reprezentácia je jedným z 2-3 favoritov na postup na európsky šampionát. Tako da sutra nás očekuje izuzetno teška utakmica. Takže zajtra nás čaká veľmi, veľmi náročný zápas. I bilo kakav rezultat da se sutra desi, nije riješeno ništa. Akýkoľvek výsledok zajtra bude, to nebude apsolutne vôbec nič znamenať. A naravno da ćemo pokúšati da napravimo najbolji rezultat koji je mogući za nás. A samozrejme, že sa budeme pokúšať o to, aby sme dosiahli čo najlepší výsledok pre nás. Izuzetno respektujemo protivníka domačina koji je kvalitetná ekipa. Samozrejme, veľmi si vážime a rešpektujeme súpera, ktorý má veľmi kvalitné družstvo. Oni majú ambíciu, majú novog selektora izvanrednog, majú igrače koji igrajú Európskej lige, koji imi, tako da je to totálno otvoreno sve. Majú svoje ambície, majú výborného trénera, majú hráčov, ktorí hrávajú v zahraničných ligách, podobne ako my. Čiže všetko je ešte otvorené. Mene zanima da li ćete možda, ne znam da li želite otkriti karte, ali vjerovatno ne, ili da. Ova formacija koju ste igrali protiv Islanda 3-5-2 sve je nekako pozitivno iznenadila zbog pogotovo partija ovih krilnih igrača koji su zaista odradili vrhunski posao, mnogo su trčali. E sad, Slovačka nije Island, to je definitivno. Koliko nam možete otkriti da li ćemo možda gledati sličnu Bosnu i Hercegovinu ili će ipak biti neke promjene formacije? Ako možemo samo zamoliti punu izjavu zbog medija, pa da onda se prevedete, ako nije problem. Hvala. Dobro, ok. Ja mislim da vi poznate nešto bolje od mene, ali isto koji ja ekipu našu. I vidjeli ste da smo zadnju utakmicu ipak izveli 2 igrača na njihov zahtjev zbog povreda. Radi se o mladim igračima koji žive prvi put to iskustvo velikog takmičenja ili kvalifikacija za evropsko prvenstvo.
Oni su puno toga učinili u prošlosti da bi došli u ovu situaciju, da budu ekipa koja može da ode na evropsko prvenstvo. I to im je vreme mnogo teže nego što mi vidimo sa strane, ili što se vidi sa strane. Ja se adaptiram na ono što imam i želim da nađem najbolju formulu koja najviše odgovara igračima. Svaki trener želi da nešto stavi i svoje, ali kad dođete za utakmicu koja je u sredu, a vaši igrači dođu u ponedeljak, šta mi tu možemo previše puno promijeniti i nametnuti. Gledamo da li su odmori, da li su povređeni i kroz razgovore i analizu da dođemo do nekog rješenja koji nam izgleda najbolje. A nijednog momenta ne mojemo zaboraviti isto tako da se protivnik sprema da i oni su sigurno nas gledali kao što smo mi gledali i snimali utakmicu protiv Luksemburga, slovačke ekipe. Tako da ima malo vremena, ima puno vremena sutra do utakmice. U svakom slučaju ću tražiti najsvježiju ekipu, najspremniju fizički, a mentalno mislim da su svi spremni za težak zadatak koji nas čeka sutra. Armine. Evo, selektore, samo jedno pitanje što se meni tiče. Rekli ste nakon utakmice na Islanda da ste imali jednu vrlo tešku odluku koga još poslati na tribine, da sad namo da nema Klošinca, jeste sad već donijeli odluku koja je taj? Kako si razbojnik? Pan trener reši na... Istim je problem. Ako Edin Džeko bude spreman, morat ću opet da presjećem. Nažalost, ako ne bude Džeko, onda je ista grupa. Ista grupa, ali otprilike imam neku ideju da ne bi trčao malo unaprijed. Ima nas 24, ako Džeko bude mogo, moram to. Ako ne bude Džeko, onda je ista grupa. Pitanje ja ću završiti. Pardon. Lijepo je bilo čuti nakon one utakmice protiv Islanda da ovi nešto iskusni igrači poput Krunića, Šehića hvale mlade igrače koji su tek dobili priliku za njihovu partiju. Može li ta kohezija u ekipi, taj odnos između mladih i ovih nešto iskusnih igrača biti upravo taj ključ zbog kojeg ćemo ovog puta uspjeti i otići na Europsko prvenstvo, nadamo se? U principu, jedna od naših snaga bi trebala da bude ta kohezija koju treba njegovati svaki dan, ne samo poslije ove utakmice. Ano, je veoma pekne bolo počuć vijadrenja. Dobro je da živimo u takvu situaciju, ali naša selekcija u promjeni generacije. Sad, koliko će vremena trebati za nju, to iskreno ne znam. Ali koliko će oni biti svjesni kad se vrate u svoje klubove da su napravili ovdje jedan dobar posao, šta možemo više od njih tražiti, zavisi i od njihovih trenera u klubovima, konkretno na Tahirovića. Sreća je da ima iskusnog trenera koji će ga sigurno spremati za takvu vrstu utakmica i mislim isto tako na ostale. Ono, malo rutinski, starost i mladost, dobar je rezultat. Nadam se da ovaj put neće biti razočarenja.